nastavljam da proučavam psalme i kaže, u stvari ne kaže ništa, pošto 137. psalm nema podnaslov, ali 137. psalm je jedan od depresivnih psalama u Starom Zavetu ili u psaltiru. Depresivan je. Tako da pripremi se, ali učimo. Ja volim da proučavam depresivne psalme. Nije najdepresivniji, ima gori, ali neke izjave u njemu su stvarno ono strašne. Volim, Biblija je opasna. Znaš, ima blagoslova, ima prokletstva, ima svega. Znaš, i sve ćemo da uzemo i naš, da nas Bog izgradi. Kaže ovako, na vodama babilonskim seđa smo i plaka smo opominjući se Siona. U vrbama sred njega veša smo harfe svoje, onda iskahu koji nas zarobiše da pevamo i koji nas zarobiše da se veselimo i kažu pevajte nam pesmu sionsku. Znači u startu vidimo da odakle je psalm napisan, to je iz babilonskog ropstva. Kada su Izraelci zbog svoje neposlušnosti prema Božijem zakonu završili u Babilonu kao robovi, odnešeni su, znači, bez odela, odnešeni su kao oruđe, tamo su bačeni i tamo treba da žive. I tamo su živjeli 70 godina u naciji koja je puna idola, puna koja je neprijateljski raspoložena prema njima. Oni su tamo živjeli 70 godina. I sad ovde po ovom psalmu vidimo da je napisan, kaže, na vodama babilonskim. Babilon ima jednu vodu u ovo vreme, jednu veliku reku Eufrat. Iz te Eufrat reke izlaze svi ostali, znači, manje rečice. I vladom tamo su na velikoj reci Eufrat, ne na reci Jordan, ne na Mediteranskom moru, ne na vodama kojima je Bog njima dao, nego na vodi koja nema veze s njima. Sada, trenutno. I vladom tamo su, u ropstvu su, i kaže, plaka smo, plačemo, sećajući se Siona. Znači, govorimo o generaciji koja je preživjela to da su odnešeni u ropstvo. Ne znam, znaš, kako je to. Realno, ne znam kako je to. I mislim da većina od nas ne znamo kako je to. Ako dođe neko i odnesete, znaš, dođe neka nacija i odnesete, razumiješ, završiš u zemlji čiju kulturu mrziš, zato što ne možeš da je podneseš organski, znaš, ali eto, zbog tog kompromisa si dobio ono što si tražio, u većoj meri nego što možeš sanjaš, pošto su oni hteli idole, Bog im je dopustio da odu u zemlju koja je puna idola. Tako da sad, evo vam, tražili ste, izvolite, živite ovim okolnostima, hteli ste malo, hteli ste kompromis, evo izvolite, odnešeni, kilometre i kilometre daleko od svoje zemlje, drugačija klima, drugačija hrana, paganska nacija koja ignoriše njihovog Boga. I šta? Tamo su, kaže, plačemo i harfa to je instrument koji su koristili u slavljenju. Bili su muzičari tamo, Jevreji, bili su oni koji rade sa zlatom, oni koji rade sa drvetom, ljudi koji su imali nevratne talente, ali bukvalo njihovi talenti su tamo, znaš, ne vrede puno, jer su robovi. Tako da evo, tamo smo i uzmemo naše instrumente i kačemo ih na drvo. Sedemo ispod drveta i kačemo ih na granje drveta. Ne želimo da koristimo instrumente za pevanje, jer nismo u toj situaciji da pevamo. Mislim, zanimljive okolnosti. Depresivno, jel da? I kaže, oni koji su nas, jel da, odveli tamo, kaže, koji su nas zarobili, su tražili od nas da pevamo. I kažu, pevajte nam pesmu sionsku. E sad ne znam, pošto nije napisano da je to način ismejavanja, su ih Babilonci ismejavali u smislu, ajde sad pevajte pesmu. Znaš, pre dok ste bili tamo pevali ste pesmu sionsku, ajde pevajte nam ponovo. Ne znam da je to ton ovoga, ili je to da im kažu, kao ajde čujemo mi tu pesmu, razumijem, čuli smo vaše slavljenje neverovatno, te pesme o Bogu, pesme o, znaš, šta je Bog uradio, pevajte nam sad te pesme.
znači razumijemo ovaj početak psalma, da vidimo kako se nastavlja. Kaže ovako, njihov odgovor, 4. stih. Kako ćemo pevati pesmu Gospodinovu u zemlji tuđoj? Ovo izjavu niko od nas ne može da razume. Ovo Izraelici razumeju. U zemlji tuđoj. Ovo nije naša zemlja, nije nam Bog dao ovo. Bog nam je dao nešto drugo. Dao nam je tamo da su bili Hananci, Hanansku zemlju, to je naša zemlja. Sad smo izgubili to što je Bog dao. Kako da pevamo pesmu o Bogu u zemlji koja je tuđa zemlja? Ovu dubinu samo Izraelac razume. Pogotovo onaj koji je bio tamo. Danas Izraelac razume ovo, ali onaj koji je bio tamo, koji je doživio, razume još više nego iko. Ali kaže ovako, ako zaboravim tebe, Jerusaleme, neka me zaboravi desnica moja. Neka prione jezik moj za usta moja, ako tebe ne uspamtim, ako ne uzdržim Jerusalema svrh veselja svojega. Znači, psalmista kaže, ne da Bog da peva pesmu. Ne da Bog da uzmem da pevam pesmu, da pokušam da zaboravim Jerusalem, da zaboravim bol koja mi se dešava. Psalmista hoće da kaže, ja hoću da budem tužan. Hoću, zaslužio sam da budem depresivan, moram biti tužan, jer sam u ovim okolnostima. I ovaj psalmista kaže, hoću da pojedem, znači svaku sekundu tuge. Hoću da pojedem ono zbog čega sam ovde. Želim što vam govori? Ne želim da pevam pesmu da zaboravim to. Kaže, ne da Bog da pevajući pesmu zaboravim. Danas kad imaš pesme, uglavnom, čest, ljudi koriste pesmu danas da pobegnu od brige. Jel da? Uzmeš pesmu, tu pržinsku pesmu, razumeš koja govori, ne znam, čemu je, setiš se i kada zaboravim brige i da se napiješ i psalmista hoće, govore tome malo, pomalo, s jedne strane. Ne da Bog da uzmem i da, znaš, da zaboravim Jerusalem, da zaboravim tu tugu i da uzmem pesme i da pesmom, razumeš, odem da pobegnem od realnosti. S jedne strane, s druge strane, što kaže, kako da pevam pesmu Gospodinovu u zemlji tuđoj. Mislim, ono što je zanimljivo, pesme Izrael, čitamo, već koliko, možda Vlado zna, on je digitalan koji hoda, razumeš, možda on zna koliko meseci proučeno psalme, ja ne znam, možda ti znaš, pošto ti se stavio na internet, ne znaš? Da. Ja sam mislio, bit će par meseci, razumeš. Do sad, kako su proučavali psalme, šta su videli? Vidiš jednu stvar, to su pesme Izraela, o čemu govore? Govore o Bogu. Govore kako im je dao zemlju, kako je izveo iz Egipta, govore o Božju slavu, kako je stvorio sve, kako se on brine za njih i oni su sada trenutno u Babilonu. Kako da pevaju pesmu koja govore o Bogu, kada se nalaze u zemlji koja nije njihova, u zemlji kontradikcije, teološke kontradikcije. Oni se nalaze, ja sam inače ovaj psalam 137 nazvao kontradiktorni krah sistema. Oni se nalaze u kontradiktornom krahu sistema. Bog im kaže, ja sam vam dao vam zemlju, dao im je zemlju, uništio divove, razumeš, pred njima. Rekli su, pred njima smo kao skakac, razumeš, Bog im je dao zemlju. I sve je okej. I onda, posle jednog vremena, završu u babilonskoj zemlji i ta zemlja koju mi je Bog dao je pusta i nema više Izraelaca tamo, ni njihova zemlja. Kako da pevamo pesmu o Bogu? To je kontradikcija teološka. U našem životu je bolno. Razumeš što vam govorim ovde? Da govorim o Sionu, da pevam pesmu Bogu koja mi je dao zemlju, sad smo izgubili. Ovo je kontradiktorni krah sistema i mi živimo u tome. Šta imam da pevam? Šta imam da govorim o Bogu koji radi velike stvari, kada trenutno sada to Bog više ne radi? Da li Bog ne postoji više? Da li nas je Bog ostavio? Šta se dešava u našem životu? Razumiješ da bi novoga? Jako depresivno. Depresivno početak psalma.
I onda apostol kaže, napomeni gospodine, sinove Edomovih, dan Jerusalemski, kada govoriš, raskopajte, raskopajte ga do temelja. Ovo inače, kada su Izraelci išli u ropstvo babilonsko, Edom, to inače, ne znam da li seć kad smo proučavali, on je Ezav, jel, Jakovljev brat Ezav, od njega dolazi Edom, i to je narod koji je živo pored Izraela, graničio se sa Izraelom, i ono što vidimo da kada god je neko došao da zagorča život Izraelcima ili ljudi, Edomci su bili tamo da ih gurnu, da im pomognu da Izraelci dobiju. Ezav je brat Jakovlje. I ovde, ovaj psalmista kaže, Bože, seti se Ezava, šta je radio, kako je uvijek bio protiv nas, vrati mu nazad. Brat, jel da? Kaže, kćeri Babilonska, oni su sad u Babilonu, krvnico, ubijico, jel da? Blago onome ko ti plati za delo koje si nama učinila, blagoslovljen, znači nek bude radostno na koje ti plati za ono što si nama uradila, jel da? Ovi ljudi govore, kaže, blago onome koji uzme i razbije decu tvoju o kamen. I to je kraj psalma. Ovo je radostna psalma. Kao blago čovjek koji uzme tvoju decu i ubije ih. Kao što su oni radili njima, Izraelcima, blago čovjeku koji to uradi vama i Edomcima. To je kraj psalma. Inače, ne znam da li znaš, Bonnie M. je 80. godina napisao pesmu. Ozbiljno, tako počinje. Ne bude magra za pevom, pred vama na engleskom, ne znaš, ali... Ono, napisao su pesmu koja govori o ovom, početak, razumeš? Sve, no, ne mogu da verujem. Ja se sećam kao klijent kad sam čuo peo, nisam imao pojma o čemu govori, ali no, crnci, razumeš, pevaju, obučeni su nešto čudno, razumeš, kao, je, ovo je nešto dobro. Uglavnom, maksimalno depresivna pesma, kontradiktorni krah sistema, gde ako tvoj život završi na ovom mestu, šta da radim? Šta da radiš? Da skratim priču. Nemoj nikada da tvoj život završi na ovom mestu. Ovo je nerazuman psalm. Ovo je kontradikcije koje nam se dese u životu kada odemo protiv Božje volje, kada radimo ono što Bog ne želi. Oni su završili bolje zbog toga što nisu hteli Božju volju, jel da? I onda Bog je rekao, ok, dižem svoje ruke od vas. I počinje kontradikcija, teološka, fizička, u bilo kom smislu. I mozak ne može da proguta, ali Bog postoji. Šta je bilo sve ovo, razumeš, da nas Bog ne voli, da nas ne ostavio nas je, šta se dešava s nama? Kontradikcija. Ne dao Bog da tvoj život ikada bude na ovom mestu. Ja znam par ljudi koji su na ovom mestu. Jednostavno, ne mogu da se iščupaju sa tog mesta. Kontradikcija im je svaki dan. Ustanu ujutru i razmišljaju gde je moj život. Moj život je na mestu gde u rupi jednoj koja nema smisla. Kako da izađem napolje? I to je katastrofa. Ozbiljno, mene, ja ne znam, to nema pomoći. Sem ako Bog ne uzme i nešto ne uradi u životu i Bog izvadi njih napolje iz ovoga, vrati ih u svoju zemlju i onda, ako sećaš 126. psalm je povezan sa ovim, oni koji su išli i plakali su dok su obrađivali zemlju, ići će i nosit će snopove, jel da, radujući se. Znači to je inače kraj, dobar je kraj izraelske priče. Ali da skratim tvoj život, nemoj nikad tvoj život... Nemoj nikad tvoj život završiti na mestu kontradikcije teološke. Gde jednostavno ne možeš da proleš, znaš šta se dešava, jer Bog otišao od mene, nije šta je Božja volja, znaš, zašto znaš šta je Božja volja, ali kada odeš od Boga, znaš, mesto kontradikcije, mesto kraha sistema, ne do Boga. Ako se puno igraš, znaš, Bog će reći, oće što, evo ti, pustit će ti, i onda nema.
nema nikog ko može da te uteši, ko može da neki teološki odgovor, zato što ne možeš da primiš to. Jednostavno da plačeš, da sediš prošlosti i tvoji instrumenti slavljenja propadaju. Ne do Bog. Tako da, moje ohrabrenje za tebe i za mene drži se po Boga i njegove reči maksimalno. Ok, dalje. 138. psalam. Ovo inače u podnaslovu vidimo da je David pisac, inače vidjet ćemo dosta još pre kraja psaltire, vidjet ćemo dosta psalmova koje je David pisao. Kaže, slavim te gospodine od svega srca svojega, pred bogovima pevam tebi. Znači, David govori kako slavi Boga i peva Bogu celim srcem. I zanimljivo, pred kime? Kaže, pred bogovima pevam tebi. Znači, šta ovo znači? Da li David govori o bogovima, znači, tu su drugi bogovi, tu je Atina, tu je Zeus, tu je, znači, ne znam ko, i tu je Bog, i on slavi Boga, što je odlučio da slavi, znači, da ne slavi lažne bogove. Ne. U kontekstu, vidimo slično što smo već videli. Slično što Isus govori u Novom Zavetu kad citira psalam, da, ej, vi ste bogovi, jel da? Ali ćete umreti kao ljudi, psalmista govori. Uglavnom, reč je Elohim, što govori u množini bogovi, i može se koristiti za lažne bogove, može se koristiti za Boga, ali uglavnom se koristi za one koji su kraljevi, koji su sudije, ljudi koji imaju moć, koji vladaju nad drugim ljudima. I u kontekstu psalma možemo da prepoznamo i da osetimo miljenje se David govori, David je kralj. Kralj u Izraelu, jel da? I kaže, stojim pred drugim sudijama, pred kraljevima i pred njima potpuno slavim Boga. Znači, nisam zbunjen, znači, ne krijem se toga, nego idem i potpuno celom slobodom pevam Bogu pesmu. Znaš, pred ovim bogovima, pred drugim ljudima koji imaju vlast, da vladaju nad drugim ljudima. Vjerojatno se govori, pošto na kraju psalma, o drugim kraljevima drugih naroda koji su njemu neprijateljski raspoloženi. Da li ima puno neprijatelja, ima puno borbi sa puno kraljeva, jel da? I uglavnom, stojim i pred njima, Bože, slavim tebe. Ali vidimo zašto, da vidimo šta se dešava u Davidovom srcu, zašto peva Bogu pesmu pred ovim drugim kraljevima i sudijama i šta god. Poklanjam se, to je drugi stih, pred svetom crkom tvojom, inače govorimo o šatru sastanka još to vreme, i slavim ime tvoje za dobrotu tvoju i za istinu tvoju, jer si po svakom imenu svom podigao reč svoju. Ovo je jako zanimljiv stih. Znači, David kaže, stojim pred ovim bogovima, pred sudijama, pred kraljevima, pred bilo čime, stojim, pevam Bože, tebe slavim. Zašto? Zato što si uzdigao nad svim svojim imenom svoju reč. Ne znam da si ikada čuo ovaj psalam. Ja sećam, jednom je taj održao čas i to je bilo davno, razumeš, ono kad je držao čas, mislim nije bilo davno držao, ne znam, čas kod nas, ali sećam kad je držao čas jednom i ovaj rekao je da je Bog digao reč iznad svog imena. Jedna devojka je prevodila, da ogleda taj radnjuša, gde je to ima u Bibliji? Znači, prevodioc je totalno, znači, ne mogu da veruje da tako nešto ima. I taj je nervozan, gleda kao, hajde otvori, razumeš. Otvori psalam 138 i pogledaj šta kaže stih. I glavnom, onda se prevodioc smirio, kao, onda možemo ići dalje. Ravnoža, ne mogu da veruje. Bukvalno govori o tome da je Bog iznad svih svojih izjava, iznad onoga ko on jeste, digao i uzdigao svoje izjave, svoju reč. Šta ovo znači? To znači da je njegova reč ogromna,
isto koliko je on ogroman. Da je izjava, ono što on govori, iznad onoga što on jeste. Ne znam da ti ovo razumeš. Jako, jako čudna izjava, ali mene je zanimljivo zbog toga što kao hrišćanin, čovjek Novog Zaveta danas, jel, kako živom po milosti i prepoznali smo da je Isus Mesija, jel, koji je došao iz Izraela, što nam kaže u Ivanovom evanđelju prva glava? Kaže, u početku beše reč, reč beše u Boga, jel, i Bog beše reč. I onda vidiš dalje da je to Isus. Da je potpuno ono ko on jeste utkano u njegovu reč. Znači, zanimljivo mi je da kada govorimo o božanskoj prirodi, njegove izjave, njegove reči su povezane s onim ko on jeste. Tako i tvojom životu i mom životu. Naše reči često govore ko mi jesmo. Znaš, pogledaš osobu, ja znam ljudi koje ne mogu da ih cenim, pošto njihove reči su nula. Mogu da se pouzdam u njihove reči 0%. Oni su takvi. Tako da bi njihovo ime trebalo da znači nešto, razumeš, nisko. Ali Božje reči, ono što on govori, njegove izjave koje izilaze iz onog ko on jeste, su iznad njegovog imena. Njegovo ime je već veličanstvo, njegovo ime znači Jahve ili JHWH, što znači da on jeste, znači da je bio u prošlosti, znači da jeste u sadašnjosti, znači bit će u budućnosti, Bog koji je iznad vremena, koji se nikad ne menja, potpuno savršenje, i onda pored svega toga tu njegova reč koja proizlazi iz njega i uzdigao je njegovu reč iznad svog imena. Reč nam je. Njegove izjave, ono što on govori, je nešto što je iznad njegovog imena. Ne znam da razumeš moć ove izjave što je ovde napisane u Starom Zavetu. Razumemo u svetu Novog Zaveta. Kako je David mogao da vidi ovo? Zašto mu Bog govorio o Mesiji? Bog mu je govorio, jel, da će doći iz njegovog semena osoba čiji početci su večni. Osoba koja je Mesija, osoba koja je pomazanik, koja će biti sin Davidov, Božja reč koja će doći i bit će među nama. Bog koji je reč ustvarao sve. Jako zanimljive izjave o Bogu. Uglavnom, znači, slavit ću te Bože pred ovim kraljevima, pred ovim bogovima koji misle da su bogovi, zašto tvoja reč je neverovatna. Znači, tvoja reč je neverovatna. E sada, čitamo dalje i učimo šta se dešava u ovom psalmu. U dan, to je treći stih, u koji zazvah, da David je zvao Boga, molio se Bogu, kaj ti si me uslišio, dunuo slobodu u dušu moju. Znači, David ima neki problem. Ovde ne vidimo koji je njegov bio problem, a se molio Bogu. I to je dobro da i ti radiš, da se moliš Bogu kada imaš problem. Ne da nađeš ljudske neke rešenje, nego zoveš Boga u pomoć. David se molio Bogu u dan kad je bio, jel da u toj nekoj, šta god da mu se desilo, zazvao je Boga i kaže, Bog je dunuo, uslišao ga je, dunuo je slobodu i dao je duši njegov mir. Kako je to dobro? Zoveš Boga i Bog dune sa neba, kaže nešto i dođe Boži duh u tvoj život i obnovi ti, uzdigne ti dušu i dati mir, dati snagu. Kako je to dobro? To Bog radi danas, jel? To se desilo Davidu. Bio je opterećen i sada konta da je Božja reč iznad njegovog imena i zbog toga slavi Boga pred ovim kraljevima koji su njegov problem, jel? Dalje kaže, slavit ću te gospodine, svi carevi zemaljski, kada čuju reči usta tvojih, i pevaće puteve gospodinove, jer je velika slava gospodinova, jer je visok gospodin i vide niskoga i visokoga iz daleka poznaje. Znači, ovde već prilike David govori, Bože, slavit ću te, i ne samo ja, ovo izjava je nevjerojatno, kaže, slavit ću te svi kraljevi zemaljski, slavit ću te za tvoju veličinu,
Jel'a? Pevajce putevima tvojim, gospodine, jer je tvoja slava velika što se visok Bog vidiš poniženog, jel'a? Pomožeš onom koji je nizak, koji je slomljen, onaj koji je ponosan, vidiš ih ja u njima. Znači, sami ste ovde David govori o kraljevima koji će, jel'a, slaviti Boga. I ranično šta? Zašto mora, kako može da kaže ovako neku izjavu? Znači, da je, kaže sedmi stih, ako pođem u tuzi, ti ćeš me oživiti. Na zloću neprijatelja mojih, pružit ćeš ruku svoju i zaklonit će me desnica tvoja. Gospodin će završiti za mene. Gospodine, milost je tvoja do veka, dela ruku svojih ne ostavlja. Znači, kraj psalma je jako jednostavan. Bog je osoba koja radi, koja se bori sa mnom. Ili ja se borim sa njim. Njegov problem su kraljevi. Davidov problem je to da mora da se bori i ustali su protiv njega kraljevi koji hoće da ga ubiju. Inače, njegov ceo život je bio takav. Davidov život je bio život borbe, da li sa Saulom, da li sa paganskim kraljevima, da li sa naš sinom koji je poludao i hoće da uzme njegov presto, da li ljudi koji vladaju, sudije, uglavnom, to je Davidov problem, jel da? I David se moli Bogu, i Bog ga usliši, Bog dune duh i rastereti ga, i Bog mu pokaže sliku da je Božja reč iznad Božjeg imena. Ono što Bog govori. I šta Bog govori Davidu kroz ovaj psalam? Da li možeš da osjetiš šta mu govori? Kaže Davide, ja radim. Moje delo, ja ću pokoriti kraljeve, znaš, i slavit će moje ime. Mislim, ovo je neverovatno što Bog govori Davidu, zbog toga što u koje vreme je David doživeo da paganski kraljevi, bogovi na ovoj zemlji, padnu i da slave Bože ime. To David nikad nije doživeo. Mislim da kraljevi paganskih nacija, svi kraljevi, padnu i da prepoznaju ko Bog jeste. Ono što David vidi, kako Bog njemu govori, je budućnost. Vidi kralj. Vidi kraj, kraj, vidi kraj, vidi kraj svega, vidi kraj gde će svako korno pasti pred Božje ime, jel'a, zašto je Bog suveren i Božja je apsolutna pobeda. I ne samo to, ja sam ubeđen da David vidi Mesiju, da će kroz sina Davidova biti pokoreni svi bogovi na zemlji, svi kraljevi, jel'a, će pasti. I poklonit će se sinu Davidu. I David vidi to proročke, ono totalno mi jasno. I kaže na kraju, kaže, Bože, ti ćeš završiti. Bukvalno, reč koja se koriste ovde je kraj. Ti ćeš doneti kraj, završetak svemu. I onda kaže, dela ruku svojih ne ostavljaj. Bukvalan prevod u Novom Zavetu onoga što David govori, to su Filiperima, prva glava, šesti stih, gde govori da onaj koji je započeo delo u nama, će dovršiti do dana Isusa Hrista. To je bukvalan novozajetni prevod onoga što David ovde govori u Starom Zajetu. Meni je ovo neverovatno. David vidi Mesiju i pašće svi pred njim. Nema ko neće, nema nijednog kralja koji će reći, ja sam Bog ovde, ja vladam, vlast je moja. Ne, vlast je sina Davidova. I on ima apsolutnu vlast i Bog će završiti svoje delo. I David u svojim borbama protiv sudija, protiv kraljeva, vidi u srcu, Bog mu je dao slobodu i kapiruje, ono što Bog govori je iznad njegovog imena. Bog je suveren, Bog vlada i doneće pobedu i završće delo. Koji ludački psalam, jel'a? Koji ludački psalam? Ali koja reč za tebe i za mene? Gde smo još u nekom periodu gde se borimo, znaš, gde možda ne vidiš kraj i razmišljaš šta će biti. Znaš šta će biti? Pobeda. Ništa drugo. Zašto Isus pobedio? Pobeda. Sve osobe koje vladaju tvojom životu, svi tvoji protivnici će pokleknuti pred osobom koga ti slaviš, pred osobom kome ti pevaš. Mislim, koji psalam? Tako da pevaj mu, slavi ga,
zašto je njegova pobeda, zašto je on to rekao. Njegova reč je iznad njegovog imena i stoji. Povezana je s njegovim imenom, povezana je s njegovom prirodom, ali je uzdigao iznad svog imena. Mislim, koje izjave? Drži se i veruj onome što je napisano ovde u ovoj knjizi. Kako volim Bibliju. Ima dobrih knjiga, ima zanimljivih knjiga, ima lepih, mudrih izjava, ali ništa nije kao što je njegova reč, znaš, koju je uzdigao iznad svog imena. Njegove izjave, ono što on govori. Koji psalam, da? 139. psalam. Čim, kada sam počeo? Polo sat. Pa ajde, imamo vremena. Znači ovako, isto Davidov psalam, koji je napisao o osobi koja vodi slavljenje, da uzima i da se ovaj psalam peva za slavljenje. Inače, mislim da mnogi ste čuli ovaj psalam, ako ste duže hrišćani, ovo je dosta popularan psalam i nevjerojatan psalam je. Kaže ovako, Gospodine, ti me kušaš i znaš. Znači, počnemo s time, David govori, ti me kušaš, probaš me. Kao kada probaš limunadu, i da mi mišljaš, ovde nema limuna. Znaš, probaš hleb, i da mi mišljaš, ovde nema brašna. Probaš čokoladu, i da mi mišljaš, ovde nema kakao. Tu fali nešto. Probaš stvari, kontaš, kušaš ne, testiraš nešto, i tvoj jezik ti dešifruje, razumeš šta je tamo unutra u tome. Kaže David, Bože, ti mene probaš i ti me znaš. Bog ti stavi usta i proba Ramiša, tu nešto nije u redu. Ovde, razumeš, ovo je mlako, razumeš, nije ni hladno, nije ni toplo, pljunut ću ga iz mojih usta, taj neki fazon. Bog proba Davida, testira ga i kaže David, Bože, znaš sve što je u meni. Idemo psalam, ovaj uvod kaže, ti znaš kad sednem i kad ustanem, ti znaš misli moje iz daleka. Kada hodam i kad se odmaram, ti si oko mene i sve putove moje vidiš. Još nema reči na jeziku mom i Gospodine, gle, već sve znaš. Od nazad i od napred ti si me zaklonio i stavio na mene ruku svoju. Čudno je za mene ili neverovatno je za mene znanje tvoje, visoko ne mogu da ga dokučim. Ovaj prvi deo, znači, govori o tome kako Bog zna sve o Davidu. Zna kada ustane, zna kada sedne, kada legne, zna kada ide. Sve zna o Davidu. Ne samo o Davidu, nego zna o tebi. Zna sve. Kaže, zna njegove reči koje još nisu nerečene. I ne znam kako volim da razmišljam o tome šta Bog sve zna. Zašto me, znaš, kao što on kaže ovde, čudno je za mene znanje, to je bukvalno neverovatno je. Ono, predivno je šta Bože ti sve znaš. Znaš moje misli dok ih još nisam ni mislio. Šta smo mi, razumiješ, koji su mi faktori? Bog zna sve o tebi. Gde ideš, gde ne ideš, vidi te potpuno, razumiješ, zna svaku sitnicu u tvom životu koju ti, koju niko ne zna. Ne da ti ne znaš, ne samo ti znaš, ima stvari koje samo ja znam o meni, jel'a? Niko drugi ne zna. Bog zna stvari koje ja ne znam. Bog zna stvari koje niko ne zna i niko ne može da zna o tebi. Niti će iko ikada znati o tebi. A govorimo vremenski, pošto je to budućnost. Za 5 godina, šta ću da kažem? Šta ću reći za 5 godina 12. februara u 12 sati? Otkud znam? Šta ću misliti decembra 5. za 20 godina? Vratno ništa, pošto ću biti ispod zemlje, bit ću u nebu, slavit ću Boga, ali ono, ko zna, šta ću reći, šta ću misliti? Bog sve to zna, već, razumeš? Zna tvoj kraj. Neverovatno je Bože znanje, ono što zna o meni je neverovatno. Da ja fasciniram Boga s nečim, sa čime da ga fasciniram?
Sa čime da, što da uradim da Boga fascinira kada je već sve zapisano, razumeš, zna, moje odluke zna. Kaže, neverovatne, čudno je za mene znanje tvoje, visoko ne mogu da ga dokučim. Daj zramiš, ne mogu da ga skontam, ne mogu ni ja, ali neverovatne je da je naš Bog toliko iznad svega. Utripovan, jel da? Ne želim da preš zdravim što pošto odem neku sferu moju i kao i puknem u mozgu, ono. Ali, nevjerovatno. Kaj se mi stih, kuda bih otišao duha tvojega? Znači, od Božeg prisutstva, od Božeg duha, gde da odem Bože? Kaže, od lica tvojega, kuda bih pobegao? Ako bih hteo da pobegne od Božeg lica, ima ljudi koji hoće da beže od Božeg prisutstva, gde da pobegneš od Božeg lica? Da li postoje mesto gde Božje lice ne može dosegne? Kaže, ovo je Davidova izjava, da izađem na nebo, ti si tamo. Da siđem u pakao, onde si. Da se dignem na krilima od zore i preselim se na kraj mora i onda će me ruka tvoja voditi i držati me desnica tvoja. Ko izjava? Znači, gde da pobegnem od Božje prisustva? Na nebo. Tamo je. Upakao. Ajmo da govorimo teološke ovome. Ne želim, pošto, znaš. Ali da li nije... Ja mišljam, da li ljudi koji su paklu ne proganja misle od toga da su otišli od Boga? Znači, u nekom smislu, ne mogu da kažem da Bog prebio paklu, razumeš? A to je mesto koje je stvoreno za pale anđele, i tamo će završiti oni, i završiti će oni koji su išli za njima, protiv Boga, na kraju krajeva. Tako da je Bog stvorio to mesto sa nekim razlogom, znaš, sigurno postoji neka svesnost njega na tom mestu, da nisi tamo sa njim. Znaš, da se ne vedem jako duboko, ne vedem da Bog u paklu i muči se, razumeš, u paklu i u raju, razumeš, to tako ne. Ali, gde da pogledaš od toga, od Božjeg prisustva? Da još da kažeš, ne možeš nigde. Ako odeš na duhovna mesta, ako odeš na mesta suda, tamo je. Božje prisustvo, svesnost toga, je tamo. Kaže dalje, da se podigne na krilima zore, da odem na kraj mora. Ne znam da se nekada... Ja sveću jednom, kad sam putovao u Ameriku, bilo super. Ali mislim da se jedna... Znači, išli smo, i glavnom išao sam, u stvari. I glavnom putuješ, i to je ono vreme gde na zemlji gledaš iz aviona dole, sad ne znam da li me razumete, gledaš iz aviona zemlju i ti si visoko gore, tako da ti vidiš sunce, pošto si visoko, razumeš, ali to sunce još nije došlo na zemlju. Tako da od gore možda vidiš mesto gde sunce dopire i mesto gde sunce ne dopire. Znači vidiš ako se, vidiš zoru, i neverovatne, znači sunce, neke svetlosti, ako dođe svetlosti, ja neko razmišljam, čemu da ovdje govori? Da odem brzinom svetlosti, znači ne mogu, gde da odem? Znači, kako se rađa, razumeš, kako Bog vlada svetlošću, razumeš, i planetama, i ne mogu da odem na kraj mora, razumeš, da odem na kraj sveta, da pobegnem Boga ne mogu, tamo je. Na najdubljim mestima, na najgornjim mestima, na horizontali, Bog je svugde. Ne mogu da pobegnem od njegovog prisustva. Kaže, ni mrak, da rečem, ako me mrak sakrije, da je i noć kao svetlo oko mene, ni mrak neće zamračiti od tebe, i noć je svetla kao dan, mrak je kao svetlo. Kako je mrak relativna stvar? Zamišljam, mi gledamo mrak, ljudi se kriju mrakom. Ljudi se ponašaju u mraku drugačije nego preko dana. Mrak deluje našu psihu, pogotovo ako si vampir ili vukovlak. Ali, razumeš, mrak, ona, neki ljudi se ponašaju nedavno pošto je mrak, razumeš, da se buku drugačije, idu u grad,
i mrak, razumeš, preko dana ne, pošto, razumeš, preko dana drugačije. Ali, Bog, njemu mrak je dan, razumeš, kako razmišljam, uveče je, i vukodak počne da ide da vlada, da ubija ljudi, razumeš, da vampiri, da si se krv, i psihopati, i da si življavaju u gradu, da se nadrogiraju, i čudno se ponašaju, i Bog samo upali svetlo, odjednom i svi ono kao, skidaju svoje, razumeš, vampirske zubi se povlače i, razumeš, ono, Bogu je mrak, dan. Znaš, nema ništa što može da blokira ono što on vidi. Njegovo oko nije kao tvoje oko, ne zavisi od sunca, razumeš. On je nastavio da tako funkcionišemo, on je iznad svega toga. Mislim, kako je David govorio tome šta Bog vidi, šta Bog zna, i da je Bog svugde. Kaže, ti si stvorio šta je u meni. Znači, šta je, Bog nas je stvorio, jel? Sastavio si me u utrobi matere moje. Znači, ne samo to, nego, ne samo da je Bog izvan mene, svugde, i u budućnosti, nego je unutar, ne kažem da je unutar mene, u smislu, našli smo Bogovi, nego govorim da je Bog stvorio mene, on me stvorio u utrobi majke moje, kaže on. Nevratno. Kaže, hvalim te što sam divno stvoren, to je 14. stih, i divna su tvoja dela, i duša moja to zna dobro. Nijedna se kost moja nije sakrila od tebe, ako jesam stvoren tajno i otkan u dubini zemaljskoj. Zametak moj videš oči tvoje. Bukvalan prevod ove reči zametak govori se o nečemu što nema oblika još. O nekom embrionu. Nečemu kad još nisi potpuno formiran. Kaže on, Bože, ti to vidiš. Tvoje oči su videle to. Pazi, mi govorimo o vremenu gde nije bilo ultrazvuka i nije bilo magnetne glupovih izživljavila ljudskim bićima, razumiješ, i ne znam, oni da gutaš sonde i gluposti, da ti ozračete, razumiješ, pa kao, imaš to i to. I onda posled godina, u stvari, nije nego nam ne volja mašina, tako da nemaš ništa, zdrav si, izvini na te traume koje si doživeo, mi smo krivi. Uglavnom, kaže, Bože, ti si već video sve to. Bog vidi te stvari koje naš čovjek ne može da shvati, ne može da razume. Kaže, tamo sam stvoren i otkan sam tamo. Bog me je štrikao, razumiješ, on je stvorio. Mislim, mi smo, koja smo tkani? Ne znam si kada je vidio, sad znam kad sam išao u osnovnu školu iz biologije, pa kao imaš čoveka, onda imaš kao goj, razumiješ, u knjezi, kao živ. I uglavnom, go čovek, a to je knjiga biologije. Dobro. Onda sledeća scena, nema kožu. Mišići, razumeš, šta zna. Onda nema mišića, nego vidiš njegove krvne sudove. Onako crveno i plavo, kao nešto uvrne u to, razumeš, i ima oči, razumeš, kao, kraviš mi je, ovo je strašno. Tkani smo. Bog je stvorio sve to, izmislio je, i neverovatno je. Jel da? Kaže, 17. stih, kako su im nedokučive pomisli tvoje, Bože, kako im je veliki broj. Da ih brojim, više ih je nego peska. Kad se probudim, još sam s tobom. Znači, daj ramiš o Božim stvarima šta on zna, gde se nalazi, svugde je, i kada broji taj stvari, ko da zaspi, jel da? Zaspi dok broji Božije stvari, Božije misli, zašto ih ima toliko puno, što je bolje nego da broješ ovce, ne znam kako zaspiš, kad ne možeš zaspiš, zaspi, probudi se, jer imaš na čovječi, Bog i dalje tu. I bio je sa mnom, i bit će sa mnom, i Bog je... Ne možeš da pobrineš od njega, pošto je, kao što Pavle kaže u Novom Zavetu, kad je svedočio ljudima u Atini, jel da, ljudi koji filozofiraju, Atinjani, kao i dan danas, rekao im je, govorim vam o Bogu u kome živite, jel da, u kome jesmo, kome se pomeramo, onaj koji je
svugde. Ta jedan jedini Bog koji je pravi Bog, koji ispunjava sve. Mislim, u njemu jesmo. U njemu žije. Oni koji ne veruju njega kažu, a Bog ne postoji. Bog je tamo i održava ljudsko biće. On je stvorio čovjeka. I da li razmišlja, ovaj Bog je neverovatan. Ovaj Bog je iznad naše najluđe mašte. Znaš, to je Bog. Inače, sve ostalo, ako možeš shvatiš Boga, to nije Bog. To je onda tvorevina ljudskog uma. Boga ne može shvatiš. On shvata nas, mi njega ne možemo da shvatimo. I to je Bog. Koji psalam, jel da? I onda dalje, kaže, 19. stih, da hoćeš Bože ubiti bezbožnika, krvopije idite od mene. Oni govore ružno na tebe, uzimaju ime tvoje uzalud, neprijatelji tvoji, zar da ne mrzim na one koji na tebe mrze, Gospodine, i da se ne gadim na one koji ustaju na tebe. Punom mržošću mrzim na njih, neprijatelji su mi. E sad ovde vidimo da nešto mi juri. Prvi deo psalma govori o nevratno velikim, o tome da je Bog svugde, sve zna, sve vidi, iznad svega je, i da li radiš, to znanje, to gleda je Bog svugde i neverovatno. I drugi deo psalma, David razgovara sam sa sobom i svađa se sam sa sobom i razgovara s Bogom. Primetio si? Da šta, da ne mrzim ove koji mene mrze. Mrzim ih i onda razgovara s Bogom, Bože, oni su tvoji neprijatelji i zna duše ih mrzim. I to od mene vampiri jedni, krvopije, to im kaže. Ne vampiri, nego naš, ljigavi, naš, ludaci. Idite od mene, mrzim vas, vi mrzite Boga, ja mrzim vas. Bože, da ih ne mrzim. Znači, ovde govorim o nečemu, o nekoj Davidovoj unutrašnjoj borbi. Prvi deo govori psalma o tome kako je Bog iznad svega, drugi deo psalma govori o tome da David ima problem u srcu, unutar sebe, i onda 23. stih, to je zadnji deo psalma, kaže, okušaj me Bože i poznaj srce moje, i ispitaj me i poznaj pomisli moje, i vidi jesam li na zlu putu, i vodi me na put večni. I ovo je inače poenta ovog psalma. Nije poenta psalma kako Bog zna tvoje misli, nije poenta psalma da govoriš protiv abortusa, možeš da govoriš, jel da? Mislim, poenta psalma je da David ima nevjerojatnu borbu, mrzi na neke ljude pošto su protiv Boga, i hoće da kaže ovako, Bože, ti znaš sve, ti vidiš sve, Bože, ti vidiš onda i moje srce, i vidiš moju borbu u mom umu, i ti me kušaj, probaj me, jel da, stavi mu svoje usta i pogledaj šta je u meni, i ti razdvoji šta je dobro, i ono što je dobro ostavi, i vodi me na tvoj dobar put. Zato što ti znaš šta je najbolje za mene. I ti možda skontaš šta je u meni. Ja volim ovaj psalm zbog toga što ja se uvek ovako osjećam. Ja ne mogu da shvatim mene. Ne da ne mogu tebe da shvatim. Ne mogu da shvatim mene. Ne mogu da razumem nekad moje misli, moje borbe. Ne mogu da da shvatim zašto me neki ljudi nerviraju i nerviraju me, jer ja mišljam hvala Bogu što Bog može da skonta i može da razdvoji te stvari u meni. On je onaj koji ispituje duhove i bubrege, kaže Biblija, i srca. Jer srce niko ne može da, Biblija kaže da je varljivije od svih stvari, niko ne može da ga pozna. Ali Bog može, pošto je on svugde, iznad svega je, i on zna tvoje srce. Kako je dobro. Ti imaš borbe. Znaš, nemaš. Nemaš borbe, da? Ti si čovjek koji nemaš, koji je potpuno okej. I ne treba ti osoba da te kuša. Mislim, stvarno, Bog može da nas iskuša, da nas proba i da te vodi na put pravedan. To je ono što je poenta. I vodi me na put večan. Da ne vedemo sa strane, da ne padnemo. Da ne puknemo od toga što mrzim nekoga bez razloga. Bože, ko je kriv? Jesam u pravu ili nisam u pravu? Jer ovo pravedno što se dešava sa mnom nije pravedno. Bože, ne znam, ti znaš sve. Ti me
testire i vodi me na tvoj put koji je pravedan. Jer ti znaš gde treba da idem. Kako jednostavno, ali komplikovano, ali nevjerojatno divno rečeno. Znaš, nek Bog vodi tebe, znaš, na njegov put. Znaš, zove ga da iskuša tvoje srce, zove ga da, ako hoćeš, znam da ovo već neko se boji od toga. Znaš, beriš od Boga i ne želiš da Bog iskuša tvoje srce i ne želiš da Bog vodi tvoj život na njegov put. Jer misliš, znaš, ovo je dobro gde se nalazi. Ne. Znaš, njegov put je put večan. Samo njegov put je put koji je ispravan. Tvoji putevi će da te odvedi, razumeš, u provaliju. Znaš, daj mu, zove ga iskreno, nek te stavi u usta, znaš, da ne budeš mlak, budi hladan, razumeš, to je iskreno, ne? Reci Bogu, ne treba mi, idi od mene, idem u greh. To je iskreno. I Bog kaže, okej. Ili budi vruć, gori za njega, a ne mlak, hoću kao i hrišćanstvo, hoću i tu nešto, da ću nešto izmeniti. Znači, nek Bog ispita, nek iskuša, nek očisti, nek te vodi na njegov večan put. I Bože, stvarno hvala ti što si započeo delo u nama i dovršit ćeš ga do dana Isusa Hrista. I Bože, hvala ti što u tebi pobjeda, naša pobjeda. Bez tebe je naš poraz. Zašto čovek, priča čovečanstva jeste priča poraza, priča pada. Ali priča tvoje deci, priča pobede i priča večnosti. I Bože, u tebi je sve što nam treba, Bože. I hvala ti što si započeo delo i hvala ti što je tvoje obećanje, tvoje reči da ćeš da završiš to delo do dana dok ne vidimo tebe lice ka licu. I Bože, pouzdamo se u to što je napisano i verujemo tvoje reči. Da si veran, da završiš delo. I Bože, molimo te, vodi nas na tvojim putevima. I sve ono, hvala ti Bože što ako se držimo tvojih puteva i tvoje reči, nećemo doći do mesta koje totalno totalno ne možemo da shvatimo i ne možemo da provalimo, da je totalan krah sistema, da je totalna nesuglasica svega što je oko nas. I Bože, drži nas blizu tebe, Isuse. I hvala ti u tvoje ime. Amen. Amen. Thank you.